samo da vidim ko je postigao golove. Pa zar nije dovoljno jedan put reći zdravo? Petica u razredu.
srećan baš u svemu, njemu se redovno ovo dogodi. U zadatku promaši temu, a u igri prozor pogodi. U zadatku promaši temu, a u igri času, ne zna ni da bekne, on odmah odgovori. Neka, neka, od mene zato nema, bolje neka, od mene zato nema, bolje neka. Te su dosadni sa tim fudbalom i sportom, te su dosadni sa tim fudbalom i sportom, te su dosadni sa tim fudbalom i sportom. Da, pa naravno, kašlje, a sigurno kad je na zemlju. Da, ajde. Ko je to? Zdravo, Zdravo, Filip. Danas si poranio. Evo, u prolazu sam, razumiješ. Imam jedan veliki maler. Kud baš danas da me izneveri ova moja limuzina? A gde je trebalo da ideš? Pa pitanje ti je totalno bez veze. Pa vidiš da sam se spremio, čoveč. Idem u Brazil. Lično me je Pele pozvao. Idem da održim jedno, dva, tri predavanja tamo, pokažem nekoliko voleja onih, znaš, ovako, i pokažem... Onaj poznati trik, znaš, ono, lomljenje kičme, znaš ti gledao, a? I da dobijem diplomu fudbalskog velemajstora. Filipe, ovaj, kako da odem? Ajde, kaži mi, kako da odem? Ajde. Ima sreće. Onaj može da te preveze. Vidi brod. A ko je kapetan? Kapetan? Oliver Dragojević. Oliver. La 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 la
da bi bija mira, davali mi često brodić od papira, a posli u Splitu zbog ljubavi žarke gladova sam dugo i doša do barke. Kape, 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 kapetane, vozija si na sve četiri strane, obiša si pola bile svita, sad si usne zbrita. Kape, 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 kapetane, polujne si bila prošla dane, obiša si pola bile svita, sad si usne zbrita. La, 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 pa sam posta tako zapovjednik broda. Plovija sam svuda, vidija sam svašta, mislija sam starost samo meni prašta. Kape, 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 kapetane, vozija si na sve četiri strane, obiša si pola bile svita, sad si usne zbrita. Kape, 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 kapetane, polujne si bila prošla dane, obiša si pola bile svita, sad si usne zbrita. La, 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 la. Davali mi često brodić od papira, a sada se opet naginjem nad vodom, u koritu igram papir nad tim brodom. Kape, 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 vozija se na sve četiri strane, obiša si pola bile svita, sad si usli svita. Kape, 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 polujne si bila prošla dane, obiša si Znači, njega si mi preporučio da me vozi na Marakanu da igram fudbal, a? Što da ne? Pa s njim bi mogu jedino u ovom koritancu da igram vaterpolo. Moram da vas kaznim. A zašto? Ovde je zabranjeno pecanje. Vukovi crnji od gara, daću vam hleba i para, pokažite hrabrost mušku, dođite pred moju pušku. Zar ne može da dođe neki manji, a? Vukovi stom u gromova, koriste od svih somova, hodite za početak upred moj lovački metak. Jo, vukovi, neće vam duša, zar sam ja baš takva šuša, sada ne ličim na lovca, kao na ovcu ovca, kao na vukovi stom gromova, koriste od svih somova, hodite za...
za početak. Tu pred moj lopatki metak. Vukovi gneće vam duša, zar sam ja baš tako šuša? Zar vam ne vidi na lovca, kao na lovcu lovca, kao na lovcu lovca? A zašto ti juče nisi bila u školi? Jaj, boleo me zub. A danas? Danas te više ne boli? Ko, zub? Pa da, zub. Nemam pojma, ostao je kod zubara. Lako je keca dići na kvadrat, lako je dvojku dići na kub. Lako je izvaditi kvadratni koren, al kako izvaditi običan zub? Lako je keca dići na kvadrat, lako je dvojku dići na kut. Lako je izvaditi kvadratni koren, ali kako izvaditi običan zub? Stani na vetar, pa ako vetar zub ne izvali, ili je onda zub mnogo veliki, ili je vetar suviše mali. Ako nije pomogao vetar, uzmi najlona od ribara čalca i čvrsto konca bar jedan metar i nacrtaj se kraj ogledalca. Pomogao veter, uzmi najlona od ribara čalca i čvrsto konca bar jedan metar i nacrtaj se kraj ogledalca. Jedan kraj konca se zub dobro veži, drugi kraj konca vuci i priteži. Ako onaj plače, ti malo popusti, ako ne plače, ti povuci jače. Ti majka dobro, veži. Valjda mi je to u krvi,
školi sam uvek prvi. Prijetan sam, dobar, spontan, šarmantan sam ko i montan. Šašava mara, ne da ni pet para. Šašava mara, ne da ni pet para. Šašava mara, ne da ni pet para. Šta su dosadni sa tim fudbalom i sportom, kako se moj Milorad posvetio violini?
bemola, kašičica rock'n'rolla, tek uz ritam bossa nove, zagnjuri se on u snove. Glasno da pričamo, možemo da probudimo Jovu. A bila bi stvarno šteta. On sad sigurno sanja kako je Peleu proturio loptu kroz noge, a Marakana skandira. Zdravo, zdravo, zdravo! Bilo mi je zadovoljstvo, ali za prozor izvinite. Kako brzo prođe, pesma, šala, balet, hoću opet u kolibre, evo već hvatam zalet. Bila je to smešna škola, od cedura do demola, zato svima kažem...